studentkinja četvrte godine Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Katarina Đogo, živala je 5 meseci u Americi u okviru programa Work and Travel ili Radi i putuj. U kojim je sve mestima bila? Kako gleda na život u Americi? Da li bi tamo mogla da živi? Da li je opravdano reći da postoji danas američki san? Da li se dobro zaradi za tih 5 meseci i da li je zbog toga trpeo fakultet? Na sva ta pitanja odgovaramo sada i takođe vi svi koji hoćete da pitate bilo šta u vezi sa odlaskom u Ameriku preko ovog programa i odlaskom u Ameriku i životom u Americi generalno, tu je naš Viber 065-206-9089. Katarina, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošla. Hvala lepo. Jesi se uželjela Beograda? Pa moram reći da jesam. Stvarno? Jesam. Boga mi 5 meseci proleti, ali opet osjetila sam to da mi itekako fali. Kako je došlo do toga da, ajde prvo da kažemo, da prvo odeš u Ameriku, a onda i da li si bila zadovoljna s mojim boravkom? Pa ja sam od uvek znala, mislim, čula sam za sam Work and Travel program i znala sam otprilike o čemu se radi, ali su mi bliže približili sam program i prosto kako to sve tačno izgleda, generalno neki moji prijatelji koji su me uputili u prosto sam program, kako sve to izgleda, i mene to odmah zainteresovalo, prosto zato što je jako lepa prilika za studente, gde dobijete tu jedinstvenu priliku da tamo provedete čak 4 meseca radeći, a onda imate i velikih mesec dana da prosto odaberete i da putujete gde god želite. Dobro, ti si bila u kom gradu i šta si tačno radila? Ja sam bila u državi Maine, u jednom malom mestu, turističkom mestu Bar Harbor, i radila sam u jednom butiku, znači prodavnica suvenira, a takođe sam imala i drugi posao, pošto većina studenta koji su opredeli, koji su odluče za ovaj program, uglavnom nađi taj drugi posao koji je meni bio u prodavnici Krofni. Tako da je bilo jako interesantno. Koliko sati si dnevno radila? Koliko dana nedeljno? Radila sam 6 dana nedeljno i radila sam po 12-13 sati. Po 13 sati? Jeste. Ne morate da radite toliko ukoliko nećete. Naravno, možete da radite samo jedan posao i da to bude standardnih 8 sati. Ali uglavnom studenti koji su predale za ovaj program idu sa tim ciljem da prosto što više i zarade. Tako da uglavnom svi nađu i taj drugi posao. Da kažemo da si ti bila, nisi bila sama, odlučila si da nećeš da ideš sama. Da, nisam išla sama, išla sam sa drugom. Ja mislim da to nešto što meni baš mi onako značilo da imam nekog svog pored sebe, jer ipak idem na potpuno drugi kontinent. Tako da mi je značilo da imam nekog svog, neko sa kim i dalje mogu da popričam na svom jeziku, tako da jeste bila velika onako olakšavajuća okolnost imati. Nije biste i živjeli zajedno i radili zajedno i bili u svakodnevnoj komunikaciji? Nismo. Bili smo u svakodnevnoj komunikaciji, radili smo na različitim mestima, ali u istom gradu, da. Kako se to bira tačno? Uopšte, kakav je postupak prijave za Work and Travel? Ko može da ode? Pa mogu da odu studenti, znači studenti i osnovnih studija i master studija, i prijavite se jednostavno u agenciju koja se time bavi, Work and Travel programom, gde naravno podnesete odgovarajuću dokumentaciju i morate da prođete sam postupak viziranja u ambasadi, morate da dobijete posebnu vizu, a sam posao se nalazi preko sponzor organizacije, gde imate jednostavno sajt, vi tu imate vaš profil sa vašom slikom, vašim podacima i tu imate i ponudu poslova. Kako da znamo da nisu prevaranti? Dakle, na koju opciju se ide? Pa, u suštini, generalno, to je sve nešto što je provereno i sama ta sponzor organizacija proverava te poslodavce i to su ljudi koji to prosto već rade godinama. Tako da, sa te strane, to stvarno jeste nešto što je u potpunosti sigurno. Jer se sve to proveri, proveri se smeštaj, tako da godinama unazad je to nešto što se radi i u potpunosti je normalno. Jel imate vi neku vrstu... Sad svi smo malo zabrinuti, možda i paranoični zbog ovoga što se desilo Ani Walš, koja je bila tamo godinama, bila je potpuno sama. Jel imate neku vrstu, da kažemo, sigurnog broja, neku vrstu ličnog asistenta ili savjetnika, kome se obraćaju? To je presudno važno da bi mladi ljudi odlučili, a pre svega da bi ih roditelji pustili, bezbednost. Kako se brine o bezbednosti? U suštini mi smo uvek imali tu opciju da možemo da se javimo upravo sponzor organizaciji, znači za bilo koji problem koji imamo, da li će to biti putem telefona, putem maila, a takođe smo bili i u kontaktu sa organizacijom iz Beograda, znači preko koje smo došli, oni su nam bili stvarno uvek dostupni 24/7, tako da ukoliko je bio neki problem, mi nismo imali nikakvih problema, uglavnom se to prođe kako treba, ali uvek imate prosto kome da se javite.
kad se dođe u Ameriku posle svega ovoga, prvo da kažemo statno, koliko je novca bilo potrebno da se ode? Slobodno pričaj o novcu. Da, za sam program potrebno je da izvedite negde oko 3000 evra. Da bi se uopšte otišlo? Jeste, kako biste platili samu agenciju, kako biste platili avionsku kartu i samu vizu, ali svakako sad taj novac će se vratiti. I novac koji ste uložili i još ćete imati da proputujete i da vam ostane kada se vratite kući, tako da se u potpunosti isplati. Dakle, 3000 da bi se otišlo. Koliko može da se zaradi za tih? Prvo, jer svi ostaju 5 meseci. Koliko ste ostali? Ne, ja sam ostala 5 meseci, znači 4 meseca sam radila, 5. mesec sam putovala, ali postoji kraća opcija gde možete da radite 3 meseca, a 4. mesec se putuje. Pa sad kako kome odgovara, verovatno u zavisnosti studija i ostalo. A za putovanje li imate neku, da kažemo, povoljniju opciju? Jesu za vas jeftinije karte, pošto ste studenti? Pa mi smo našli jednu jeftiniju opciju, baš za onako work and travel studente, tako da može da se nađe. Prosto na internetu smo našli, čuli ljudi koji smo tamo upoznali, tako da ima dosta povoljnih opcija. Dobro. Kako izgleda sam dolazak i da li doživljavaš neku vrstu ljudskog ili kulturološkog šoka? Pa u suštini... Prvi utisak kad si došla? Prvi utisak je bio onako stvarno kao wow, zato što mi smo sleteli u Boston, koji je jedan veliki grad. Stvarno kad dođete, kad prođete onim oblakoderima, stvarno je fenomenalno utisak, prosto kad osetite tu energiju grada. To je tvoje prvo prekookeansko putovanje. Jeste, moje prvo prekookeansko putovanje, da. Tako da je stvarno fenomenalan utisak. Ja sam bila do duše posle u jednom manjem mestu, ali bih opet odebrala tako. Tu kombinaciju, da bude manje mesto. Kakav je odnos pravih Amerikanaca, a kakav drugih emigranata bio prema tebi? Zemlja je puna, da kažemo, novopridošlica i uglavnom te poslove, restorani, prodavnice i rade oni koji su posljednji došli zapravo. Kako je bila komunikacija sa ljudima generalno? U suštini Amerikanci su jako prijatan narod, jako su druželjubivi, komunikativni, radoznali. Mene je dosta ljudi pitalo čim čuju moj akcenat, čim vide da ja nisam odatle, odakle sam, kako sam tu došla, čime se bavim. Prosto baš ih je zanimalo da čuju prosto sve o tom programu, tako da su sa te strane stvarno druželjubivi i uvek bi pomogli svima i nije ništa ni čudno da vi samo sedite u parku i da vam neko priđe i da počne da priča sa vama u potpunosti. Pa posebno tebi tako lepo. Lepota ovih razmera se tamo ne vidi često. Ako i kad jesi bila svesna toga? Koliko si upadljivo lepše od svih? Pa ne znam baš. Ne bih rekla. Nisam bila svesna toga, možda. Ne dovoljno, svakako dobro. Dakle, prilazili su, pričaju? Jeste, tako da su stvarno onako prijateljski su nastrojeni. Tako da su oni stvarno bili odlični. A i ovako, ljudi sa kojima sam radila, tamo recimo meni je menadžerka bila Bugarka, tako da ima dosta i ljudi sa Balkana. Ovo je stvarno su svi bili srdačni, prijatni, tako da su stvarno fenomenalni. Si imala neki problem? Bilo kakav problem? Ne. Uopšte, ništa, za svih 5 meseci. Nikakav problem. Bila mi je, kada sam tek stigla, malo sam osjetila onako strah, mislim prosto od nepoznatog, nikoga nisam tu znala, devojke sa kojima živim, prosto samo eto taj neki strah prvi dan kada sam došla, ali već posle nedelju dana. I koliko je to trajalo? Nedelju dana, otprilike, da, nema, sad si mi upravo odgovorila. Dobro. Što se posle tiče, jesi imala problema sa jezikom, tvoj engleski inače dobar, je li tako? Jesi sve znala da se sporazumeš? Da, pa ja stvarno, moj engleski jeste dobar, nisam imala nikakvih problema što se toga tiče, ali jeste dobra stvar programa što ćete ga usavršiti. Još bolje ćete naučiti jezik i meni je značilo zato što sam se ja oslobodila. Imala sam možda taj neki strah. Iako dobro znam engleski, imala sam strah da pričam sa njima, ali tamo prosto morate. Tako da sam se oslobodila tog straha. Dobro. Hajde da samo još kratko izanaliziramo taj aspekt finansija. Šta plaćaš, a koliko zarađuješ? U proteku, recimo, što da priliku da uporediš 2 posla, koliko se zarađuje, koliki su plate tamo, a koliki su troškovi? Pa, u suštini, ja sam stan tamo plaćala negde oko 300 dolara mesečno, ja bih rekla, a mesečno sam izlazila na nekih 4000 dolara. 300 dolara stan? Da.
4000 zarada, što znači da si ti uspela nešto i da uštediš. Mislim, jesi uspela da isplatiš onih startnih 3000 evra? Naravno, isplati se i tih 3000 evra, isplatite samo putovanje, to je ostaće vam da proputujete posle samog programa i još vam ostane i kada se vratite kući. E, sad ćemo te tvoje slike da pokazujemo sa putovanja. Dakle, 4 meseca si radila u Bar Harboru, rekla si u butiku i u prodavnici Krofni, i onda kreće tvoje putovanje po Americi. Gde i kako? Mi smo prvo išli u New York. U New Yorku smo već pokazali jahna muzej i sve, dobro? Jeste, da. U New Yorku smo bili 5 dana. Zatim bili smo u Chicagu i čitava zapadna obala. Znači, to je sam Los Angeles, San Francisco i Las Vegas. Kako je, da kažemo, to putovanje proteklo? Išli ste avionom, vozom, busevima? Fenomenalno. Pa išli smo avionom, dok smo po zapadnoj obali samo išli smo kao minibusevima. Tako da putovanje je stvarno fenomenalno. 20 dana smo ukupno putovali. To je sam Bar Harbor, da. Aha, ovo je mesto gdje si živjela i radila. Jeste, to je Bar Harbor. Pa i to je lepo. Jeste, prelepo na samoj obali okeana. Da, tako da i Las Vegas isto koji je fenomenalan, tako da se u potpunosti se isplati. Koje ti se mesto, koji ti se grad najviše dopao? Pa svaki ima nešto što mi se dopada, ali možda je to taj San Francisco i generalno Los Angeles. San Francisco je onako grad koji se dosta razlikuje od njihovih metropola velikih. Malo je bojemski, tako malo je razbarušen. Jeste, totalno je drugačiji i baš lep grad. I Los Angeles koji ima jako lepe plaže, bili smo na Santa Monici, predivna, ogromna plaža, zalasti sunca su neverovatni, tako da eto možda bih istvojila ipak zapadnu obalu, da mi se dopala. Dobro. E sad ono što je, evo, gledat ćemo još neki tvoj video zapis iz zapadne obale, ono što se nameće kao pitanje, zašto si se vratila, osim zato što si morala? Ili, ajde drugačije da preformulišem, da li bi ti živjela u Americi, zauvek? Zauvek ne. Ja sebe nikada nisam videla prosto tamo i generalno sebe jedino vidim i ovde. Mislim, neko sam ko stvarno voli svoju državu i volim svoj grad i sebe u potpunosti vidim ovde i nekako ne smatram da ima potrebe da odlazim bilo gde i da živim prosto negde drugde, da kažem, ceo život. A nisam ni odlazila sa tom namerom. Prosto moja namera je isključivo bila da radim i da se lepo provedem i da proputujem i da to iskoristim stvarno na najbolji mogući način. I to si desilo, to si dobila. Koji ti se aspekti života u Americi, prvo da kažemo, sviđaju? Šta je tamo dobro? Šta bi valjalo da mi imamo od njih, pare njihove? Pa, svakako, ali dobro, mislim, nekako tamo i cene su veće, samim tim se sve to nekako, jel, izneveliše. Šta to znači, da ne žive mnogo bolje od nas? Pa, sad... Obični ljudi, prosječni. Pa, prosječni mislim da ne toliko. Ne toliko? Ne uopšte, ne mnogo? Pa... Mislim, jer jedu bolju hranu, jel, imaju lepše stanove, jel, se bolje oblače... Znamo da voze bolje kola jer moraju, jer non stop voze, to nije pitanje uopšte. O, to jeste, da. Oni žive u kolima. Jeste, oni svi tamo žive u kolima, ali mislim da ne žive nešto mnogo, mnogo bolje u odnosu na nas. Mislim, jesi ti u bilo čemu zaostajala? Kad si otišla sa ovdašnjom garderobom, ovdašnjim telefonom, ovdašnjom... Pa, mislim da ne. Si primetila da si u bilo smislu... Mislim da ne, nisam primetila sa tu neku razliku da se ja razlikujem od njih, da sam nešto manje, da kažem, vredno njih. Pa, u suštini, meni su se najviše svidjeli prosto ljudi, generalno čitava ta njihova energija. Ja sam mislila možda su to neke predrasude, da nisu toliko druželjubivi, ali stvarno jesu, tako da to mi se svakako najviše... Pa koji ljudi kad ti je šefovica bila Bugarka? Ne, moj poslodavac je bio iz New Yorka, menadžerka mi je bila Bugarka. Tako da, on je stvarno bio divan. Eto, baš on je bio divan. Pravi Amerikanac, da kažem. Jeste, da, on je baš iz New Yorka. Dakle, ljudi su dobri. Šta ne valja u Americi? Pa recimo, ono što sam ja primetila možda je to kao turista, dok smo putovali, ima dosta ima beskućnika. To je to možda jedna loša strana i nešto onako što ljudima zapadne na oko, pogotovo u Los Angelesu, Kalifornija generalno i čitava ta zapadna obala. To su hiljade ljudi, je li tako? Jeste.
Jeste, baš ih ima mnogo i po šatorima žive, gde vi šetate njihovim bulevarom slavnih u Los Angelesu i vidite samo sa strane tu grupu beskućnika. Prosto mislim da i oni sami ne znaju na koji način da reše taj problem. Da reše, da, ne reše, ali nikako, da. To je problem koji buja i u Kanadi i u Americi. Mislim da naši ljudi nisu svesni takođe i mnogo narkomana. Ja sam pogledala jako mnogo narkomana koji su bili, da kažem, ono, ozbiljno oštećenog ponašanja u javnom prostoru. Si imala priliku to? To ja nisam imala. Obično uplaši i šokira. Da, da, ja nisam imala priliku, nisam se susrela sa tim, ali verovatno da jeste. Dakle, to ti se ne dopada, da. Bez kućnika. Ali ovako, sa druge strane, nemam nekih mana. Nemam što sam mana. Ja videla. Dobro. Malo je poznato da ljudima dok ne odu, da smo mi u stvari potpuno, da kažem, zapadno vaspitani. Mi kad odemo tamo, postavljamo mlađe generacije, nekako kao da smo uvek bili tamo. Jesi imala taj utisak? Da ti je sve već negde poznato, jel? Pa jeste, mislim, ja sam se u potpunosti uklopila tamo. Odmah, jel? Pa da, trebalo mi jednostavno, jeste. Nisu toliko ni drugačiji od nas, prosto svi smo mi ljudi na kraju krajeva, tako da nisam imala nekih problema stvarno da se uklopim. Osjetila sam se već posle nedelju dana kao svoj na svom. Ako bi morala da živiš tamo, koliko bi to dugo bilo i gde bi bilo? Pa, ako bih morala, ne verujem da bi to bilo duže od nekih 5 godina i možda bi to bio Chicago. Chicago ti se dopao? Jeste. Chicago jeste jako lep grad, čist grad, mislim dosta je čisti recimo u odnosu na New York i ima jako puno Srba u Chicago, jako puno... Odeš tamo i opet tražiš naš. Pa, kad mi zahvali da mogu da to nadoknadim. Tako da jeste, ima puno naših lokala, naših restorana, gde sam ja zapravo prvi put posle 4 meseca ušla u restoran i čula srpsku muziku i da su mi se konobari obratili na srpskom. I konobari su naši? Jeste, konobari su naši, svirke sa našim pesmama, tako da je stvarno fenomenalan restoran koji se zove Skadarlija, Beograd, Zora, tako da baš ima dosta Srba i to mi je to tako baš značilo kada sam posle toliko meseci otišla i čula naše ljudi. Ima i tvojih vršnjaka, ali ima mlađih ljudi koji su skorije emigrirali? Na samom programu? Ne, ne, nego po Americi generalno. Pa, koliko sam čula, ima ih. Ima mladih ljudi naših godina. Ima, pogotovo u Chicagu. Dobro. Koliko ti je ovo iskustvo od 5 meseci boravka u Americi ugrozilo fakultet? Kako si odabrala period u kojem ćeš da odeš? I da li si se svesno pomirila sa tim da će nešto da pretrpi fakultet? Pa, jesam. U suštini, ukoliko odlazite na program, verovatno da fakultet prosto mora da trpi. 1, 2, 3 ispitna roka, sad u zavisnosti od fakulteta do fakulteta, ćete propustiti. S obzirom da je to program koji traje tokom leta. Osim ukoliko nisu studenti koji su očistili sve ispite i pre jula i samog letovanja. Ali... U suštini, da, ja sam se pomirila sa tim, 2, 3 ispitna roka sam propustila, ali nekako smatram da, uzimajući u obzir sve što je meni ovaj program pružio, da je i tekako vredelo. I ponovo bih to uradila i ponovo bih i otišla. Što da ne mislim da je stvarno vredno i da je fenomenalno iskustvo. Dobro. Pošto to work and travel, dakle, radi i putuj, rad podrazumeva neku zaradu, ako smo normalni. Koliko može najviše, koliko najmanje da se zaradi za tih 5 meseci? Ne pitam te koliko si ti, namerno. Verujem da se to već istopilo. Pa ja bih rekla... Koliko najviše, koliko najmanje? Pa u suštini je negde možda od 6 do 15 hiljada dolara. Za tih, da se vrati u Srbiju? Jeste. Dobro, jesi kupovala mnogo? Pa, kupovala sam, ali sam kupovala manje nego što sam mislila da hoću, iskreno, jer nekako dok smo putovali nismo imali toliko vremena, bili smo u žurbi, hteli smo svašta da vidimo, tako da nisam kupovala koliko sam prvo mislila da hoću. Da ćeš, da, dobro. Mnogo ti hvala za ovu priču. Ja mislim, je li opravdano da postoji taj američki san? Mislim, je li imaš utisak da u Americi može da se uspe preko noći i da se uspe mnogo? Preko noći svakako da ne. Preko noći svakako da ne, ali jeste lepa prilika i mislim da može mnogo toga Amerika da pruži, kao toliko velika zemlja sa milionskim gradovima i prosto sa svim tim metropolama, mislim da mnogo toga može da pruži. I još samo za kraj da ti pitam, ajde, koje zanimanje možda recimo najbolje prolazi za one koji bi otišli tamo da žive, da borave duže, sa kojim zanimanjem će najbolje da prođu? Sada. Šta si videla? Ko najbolje stoji ekonomski?
Uf, pa možda... Ovi tvoji kolege advokati, evo. Pa oni bi se svakako snašli. Oni bi se svuda snašli. Dobro. Još neka struka koja se traži, koja je na ceni? Pa možda, ne znam, znam da je dispečerstvo dosta tamo, ove se sad razvija. Aha, to sam recimo čula od ljudi koji su tamo... No, dobro se razvija tamo, toga. Da, da to nije možda loša opcija za početak. Mnogo ti hvala što ste bila jutro sa nama, hvala što ste podelila ovu priču. Dakle, čujete vrlo često, ako nije neko vaš bližnji otišao, da je neko otišao u Ameriku da ti snašao ili da se nije snašao pa se vratio, Katarina se tekako dobro snašla, ali i kad je otišla, otišla je sa namerom da se vrati. I imala sve tačno isplanirano i dobro je uradila. Čini mi se, na osnovu ovoga, najvažnije da te studije, jel idu ka kraju, idu? Idu. Katarina Đogo bila sa nama, pričali smo o tome kako je bilo u Americi i zašto je odlučila da ne ostane. U toku razgovora stigla je vest da je preminula legendarna glumica